Jelisaveta, nedavno ste se preselili iz Italije u Srbiju. Da li vam je prijalo što ste se vratili u svoju zemlju? Tek sam se vratila, vrlo mi prija, volim Srbiju i radujem se što ću ja to imati vremena za svoje prijatelje, imati vremena za svoju porodicu, imati vremena za svoj posao i da, veoma sam srećna. Koliko je danas teško uskladiti, imate i decu, imate i svoj privatni život pored dece, imate i ovoliko uloga koje, gde vas gledamo u različitim, evo i odi, u BDP-u, koliko je teško uskladiti stvarno da se sve to nekako napravi da bude moguće? Pa ja sam osoba koja ima mnogo energije, mislim to se i vidi, i nekako ja što više zadataka imam, ja sve više energije imam, tako da meni to stvarno sve nekako slaboće ide. Naravno da imam podršku porodice, roditelja koji su uvek tu da mi uskoče kad mi je nešto potrebno, eto na primjer apropo to čuvanja i ne znam čega, da bih se bolje organizovala, ali s obzirom da sam ovde tek dva meseca, da ću, ne mogu da pričam o ovoj znači. A u budućnosti, ako budete trebali ponovo da se selite? A u budućnosti, ako budeš trebala ponovo da se rodiš, kao, da li ćeš ovaj život izgledati? Šta je pitanje? Da li ste spremni na još jednu selitbu i odlazak iz Srbije, potencijalno nekad u budućnosti? Pa mislim, ne razmišljam o tome, stvarno. Naravno, ne bežim od toga podjednako, ali ne težim od tome. Lepo mi je ovo. Je li savjet ako ima 18 godina? Sada da vidi ovu savjetu, šta bi rekla? Da li bi rekla, da li je očekivala... Zašto si obula štikle? To bi sigurno bilo našminkana si. Ok, izvadila si piercing, verovatno bi to bila tri pitanja koje bih sigurno se i postavila 18-godišnje. Ali bila bi, jeste očekivali ovoliki, mislim, ovoliki uspeh ili prosto... Pa, gluma je maraton, a ne trka na 100 metara, tako da ja još uvek idem ka svom cilju polako. Mislim da vas ovo niko nije pitao. Družite se sa opasnim frajerima od kolegama. Da li su neke vaše drugarice tražile da ih upoznate sa njima, da ih spojite? Pa nisam imala to stvarno. Ne? Mislim, ne. Ne, nismo to imali, zato što nekako od prvog dana, ako mislite na moje klasiće, od prvog dana što sve neviđeni frajeri. Od prvog dana su i moji prijatelji uključeni u to i neko smo svi vrlo bliski. Pa onda nikad niko nije išao u tom smeru. Oni su prosto imali neke svoje veze tada u tom trenutku i prosto nije bilo ni mesto za ta pitanja. Kako ide učenje francuskog? Francuskog? Francusko, bonjour! Odlično! Tamara, ja uživam u tim budalaštinama koje nas radimo. U taksiju smo bile u... dva minuta. Dobro. U taksiju i radile smo te te vežbice. A vaši deci, koji su omiljeni vašu ulogu? Pa ne, oni su premali. Mislim, sin ima 2,5 godine, dečko jedva izgovara jabuka, a ne da je mama glumica daleko od toga. Petru, ma ne, 2,5 godine, ne. Mislim, svestani sebi i svog postojanja, ali to nešto šire od toga, to da je mama glumica, ne. Ali Petru, na primer, sam vodila i u Podbreštanca Kuž i na dečje predstave mojih klasića i vodila sam čak i predstavu Laž. Odgledala je celu predstavu, moram da je pohvalim, od 2 sata na sceni i nije se čula. Niko ima 4,5 godine i na kraju je izašla čak i na kraju. Da li ćete podržati vašu decu u budućnosti ako neko od njih dvoje bude želelo da se bavi glumom? Podržat ću ih šta god. Koji god to put bude, ako su oni srećni i talentovani za to što su izabrali, apsolutno ću ih podržati. Još malo vremena imamo, samo moramo da pitam. Petar Štrugar je nedavno imao operaciju. Ja ne znam o tom. Da, loše je bio. Htela sam pitam da li ste se čuli sa njim. Ne, ja to ne znam, evo sad prepočujem. Ne, a šta je bilo? Pa imao je jake bolove u stomaku i primljen je urgentni centar. Ne znam. A da li ste se čuli sa Lauševićem? Ne. On je isto bio. On je isto, da, to sam čula, da, ali nisam ništa, ne.